Halo? Dobre, tu si. Danas si odrastao čovek. U duši veliku glavi tu i tamo, ali čvrst ko čelik. I danas sabraćemo sve što si stvorio iza sebe. I znam da se tebi lično za sve to jebe. Lista je dosta duga. Nema veze. Moram da vidim da li mogu da te računam kao čoveka i druga. Kada računamo onaj dan kada si dobio na lotu, kada računamo sve tvoje prijatelje koji te prodaju iza scene, kada računamo sva tvoja brza slupana kola i kada računamo sve tvoje koje imaš žene, ti si nula. Kada saberemo sve koji prođu pored tebe kao pored amebe, kada saberemo sve što je ostalo iza tebe, kada saberemo sve što imaš, a ništa od toga nećeš, i kada saberemo sve što si oduvek hteo samo za sebe, ti si jedna velika nula. I na kraju kada se sve sabere, ti si nula, ali baš zbog toga računam te kao čoveka i druga.